Danas, kada živimo u vremenu moderne tehnologije i komunikacije, čitanje čini se nekako gubi bitku sa kraćim i bržim formama. Odričući se čitanja gubimo mnogo, jer čitanje obogaćuje dušu, rečnik i razvija inteligenciju. Međutim, zaječarci se rado okreću knjizi i mnogo više čitaju. U priliku koristim da pročitam bar po nešto. U principu najviše volim istorijske romane, mada u skorije vreme, zbog ograničenog budžeta, nisam imala priliku da podnovim svoju kolekciju knjiga. Pa što znam, ljubavne romane, ne znam, pa i kriminalistiku, pa sve na šta naiđem. Evo da nam kažeš ti da li čitaš? Pa samo ono što je vezano za školu, ovako više filmove gledam, slabije ovako. Prema rečima Irene Jović-Stanojević, vlasnice knjižare Kaligraf, čita se mnogo više nego pred 10 godina, čak i više nego što se misli. Ipak se ljudi okreću knjizi, valjda im je dosta nekih drugih medija, valjda im je dosta nekih priča, političkih, životnih, svakodnevnih, crnih hronika u novinama i tako dalje. I radije se okreću knjizi i to nekoj ili motivacionoj ili nekoj koja će ih prosto razgaliti i odvući od tih nekih surih, sivih i svakodnevnih tema koje opterećuju život. Vrlo su popularne knjige iz oblasti motivacione psihologije, jer je to, mislim, opšti trend u svetu. Kažu, mi smo sada u eri duhovnosti i u eri vodolije i samim tim se okrećemo nekim duhovnim vrednostima, pa tako i ljudi pronalaze razloge i ne samo razloge, nego i dobre metode i načine da prevaziđu brige, strahove, probleme, nedoumice, šta god ih u životu snađe, uz pomoć određenog štiva. Čitaoci u Zaječaru, kaže Irena, prednost daju domaćim autorima. Na top listi 10 najčitanijih i najtraženijih naslova u knjižari Kaligraf, 8 su upravo domaći pisci. Tu je Ivana Dimić, koja je dobila Ninovu nagradu za svoj roman Arzamas, Mirjana Bobić-Mojsilović, zatim Jelica Greganović, Vladimir Tabašević, pa naravno tu je uvek i Vanja Bulić koji je uvek interesantan, Dejan Stojiljković, naš komšija Janković iz Niša koji je kod nas ima jednu posebnu grupu i poseban broj svojih fanova, tako da dosta toga i mene raduje što su ti domaći autori, da ne pričamo o Jeleni Bačić-Alimpić koja je već nedeljama i mesecima na vrhu top liste. Dosta dobrih autora naših i dosta dobar, kako bih rekla, dobra ocena od strane čitalaca na štivo koje su eto ti domaći autori izneli. Ukoliko niste sigurni u izbor knjige, uvek se možete posavetovati. U zavisnosti od vašeg interesovanja, bibliotekar ili knjižar će vam preporučiti odgovarajuće štivo. U svakom slučaju, za šta god da se odlučite, svakako je dobar izbor, jer će vam knjiga i čitanje doneti mnogo toga i sigurno odvesti na dugu avanturu i nepoznatu destinaciju.